Ko je sad? Vidi ovo. Hilmija, imam veliki probleme na mene, Hilmija. Ne interesuju me stvari s one strane Drine, to nije u mom opsegu interesovanja. Hilmija, molim te na tebe, treba da uzmiš ovo bebo na tebe. Ja, da uzmem. Evo dobre situacije, Durmiš, da ti nešto objasnim. Malo prije sam rekao da si ti budala, ovo je totalni luđak. Jesi shvatio, Durmiš, razliku? Jesam, gazda, hvala mnogo. Hilmija, ovo je nasljednik na prestolje na tebe. Mali Karađorđević, jel? Sad je Durmiš, ja sam tvoj Petar III, kralj, mali kralj. Zdravo kralju, ja sam Durmiš. A ti si Durmiš? Ja vidimo čuna. Ajmo se još jednom predstaviti, si Durmiš. Zdravo kralju, Ja te poznam, ja sam Durmiš. Durmiš. Mrš odavde! Mrš odavde, ti da se predstavljaš kralju od 6 mjeseci. Mrš gore, postavljenu sređuju i čisti sobe. Ide Durmiš. Sad kad sam s ovom budalom završio da čujem, o kakvim ti nebulozama pričaš? A nije nebuloza, nego kad kralj Petar II bio u Romaniju, jedna selanka je raširu nogu. Zavuku se malo kralju, seosku postavljenu. A ne o pljasteline, nego u štalu. U štalu? Srpska dinastija se oplođuje po štalama. To je špicoka, mislim, stvarno, Beč joj nije ravan. I sad ja treba ovu bebu da tretiram ko svoj problem, jel? Hilmija, ova beba je budućnost monarhiju. Pazi na kralj, molim te. Ama uzimaj tu bebu kad ti kažem, ona je svakako prestolonasljednik. Ti znaš kako prestolonasljednici završavaju ovdje u Sarajevu. Ma Hilmija, ne švataš na mene. Od tebe zavisi Srbija i od ove bebe. Rugoba, stani! Ma stani, ne ostavljaj mi bebu, Rugoba, jesi ti normalno? Pa ljudi moji, šta je ovo? Jadna li si državo Srbija? Ako ti opstanak zavisi od Albanaca i muslimana. Pomaže Bog, domaćine! Ima li kakve rakije, brate, da popijemo u ovoj poštenoj kući, da razdravimo ko ljudi? Ko je tebi rekao da izlaziš iz sobi? Ko ti je rekao da izlaziš iz sobi? Ne mogu, brate, ili mi ja izlude, bre, više gore, ko neki zatvorenik, bre. Kralju mali, da znaš među kakve si budale došao, ostao bi 100 godina na Romaniji. Hajde. Sjedi tu. Može. Kakve rakije imaš? Rakije nema, ima samo kafa. Jer ako se napiješ, može ti ispasti iz ruku. Šta je može ispasti iz ruku? Beba ti može ispasti iz ruku, hajde. A šta ti, bre, šta mi uvali u bebu, bre? Vojvoda, uvalio sam ti je zato što si ti pozvaniji da čuvaš tu bebu nego ja. A šta zboriš, bre, ti? Sad je ta beba čisto vaš četnički problem, nije moj. Evo ti kafa i trebu si se obrijati oči bebe, dijete odmah počelo plakat kad te vidi.